Upravo ovdje, jel? Vidi se njoj u faci. Kao minđer, se uključio neko da kaže nešto. Da si se uključio. Pa da, ali bar pričutim. Ja sam ja objasnio to sa moje stručne strane kako to izgleda. E, idem da pravim limonadu. I nama komšijama isto, ako nije problem. Samo reci. Šta je radite? Ne znam, brate. Pa to je pčelica, brate, nije piton manja. Na svu tu plastiku imam alergiju. A ja sad kenjam ova, mi ona se šminka, znaš kako otvori oči, po sat i po se šminka, da vidim. Juče sam istirali iz kupatila, kaže šta ti znači žena, imamo 200 ogledala dole, se šminkaš u kupatilu, sat vremena jebog. Upišao smo se svi kolektivi. A pita juče, pa kao, ko je rekao da nisam neprepoznatljive šminke, kažem ja. To su svi rekli. Ja sam stvarno, ajde što sam ćorava bez naočara. Ali sad bilo koga od vas bi prepoznala s 3 metra s polja bar. Frizura, visina, znaš. Nije, nego ona baš ni jedan dan nije nikad bila bez šminke, razumeš? I onda možda devojka, brate, samo tebra previše se navikneš, razumeš, od nekoga sa šminkom, razumeš? I onda ti je šok kad je skine. I ona imala Jovana, brate. Ženo, ja sam jedno jutro naletala na devojku tu u kući ispred WC-a i razmišljala se za koje ovo je. Kad je ovo ušao, majke mi moja pitala bebicu, kažem, ko je bre ovo? Ma ni ona ružna meni, devojka, ni jedna ni druga, meni nisu ružne, znaš šta je, brate, ružno. Ali prosto samo taj moment, brate, ne skidanje šminke i spavanje s tim, ja dobijem fras. Ona ima spuštene kapke, ima one bademaste oči tužne. A vamo kad našminka, onda izgleda mačkaste, razumiješ? I to je zato što je uvijek u fulu našminkana, razumiješ? A juče sam je naribala i to baš kad je bio sastanak. Pa to. A ona ovaj... A ona kaže... Šta kaže? Pa da. Pa što mi to jutros nisi rekla kad je bilo ovo nastup ili Eurovizija, kako zove? Kažem da, to što sam čekala sad ne nas 10 za 100. Da ne bude posle, pa da. Da ne bude posle, da li sam rekla, nisam rekla, nego rekla sam sve za crnim stolom objašnjam. Ma meni ona stvarno nije ružna i zgodna mi je i stvarno sve, ali brate, ne volim to, razumiješ i to. Ja sam to objasnila, meni je samo što prosto. Ne, ali tebi će da kažu, ti si sad rekla da ona tebi neprepoznatljiva, baš minke, druže, ko da si rekla, brate, ja ne znam šta. Nije devojka ružna, nego, brate, samo prosto, ne znam što si isprimio. Ali nije to bila tema. Tema je bila, ja sam u 3 ujutro, dok je trajao ovaj program, došlo da skuvam ovde kafu, jer sam kljucala. Pojela sam 2 palačinke tamo i umrla. Spavala mi se. I ja dođem i ona meni kaže, apropo onog što je gledalac pitao, kao ja i Mika bi mogli malo više da se družimo, tralalala. I on mi kaže, ej, znaš šta, mogla bi ti malo da aktiviraš Miku kao... Da, kao malo se druži. Ne razumem. Ja kažem, ma ne razumem komentar. Ko da se druži? Ja i Mika. Pa nema, pitali su novinari kao, što se ne družite malo više? Kažem, nisu novinari, nego gledaoci. Vjerojatno su zaključili on solo, ja solo, godina, slično i kao, što se malo ne družimo. A Mensur me 2 dana zajebava, ej, kao što se ne družiš malo više s Mikom, jer je Mika ujutro časkamo, pijemo kafu i to. Pa ne znam gde je gledalac zaključio da treba više se družimo. Dobro, možda fizički ovako jedi jednu iz drugu. A da. A onda i... Ali ko je dovoljno pametan, shvatit će da ona. A onda je komentarisala za Sanjina, eto vidiš, a da li će Sanjina da vrate kao zbog tebe, znaš? Ja kažem, evo jedva čekam, pravo da ti kažem, razmišljala sam, ako ovde ne nađem dečka, ja s 50 godina neću nigde. I kuma je kažu, šta si se ti šalila, kako si je rekla? Znaš, kako si me nalepila. I prećutim, ja to ne kenjala prvo za Miku, pa je kenjala, ja sam sve to prećutala. A tema je da je Lakić rekao da bi nekog juče nominovao od nas za stolom, ali neće da kaže koga. Misleći na nju. Ja sam pustila se završiti cijel sastanak jer sam znala da hoće nju kao da nominuje. Koga? Pa nije ono. Otkud o nju kad su oni dobri, druže, usta da ona nas žena. To što je ukapirao, bre. Ona ga je stavila na ignor i ona se pravi luda. A od kada ga je stavila?
A zadnja dva dana, a večer... Od kad je Lakić bio na TV-u kad je ona nastupala, eto, to ti je od tad. Zato što kad je Lakić imao, ona kad je nastupala, ono na ovoj... Da, samo je na njega. Samo je Lakić bio u kadru, razumiješ? Ono gore na onom TV-u, kao Bratjani ili ja, kad smo bili što bili Janjuš i Terza, razumiješ tako? Lakić je sve vreme bio dok su oni bili na nastupu. Ne znam, zato te pitan, znači od tad je, da? Od tad je, ona ga je stavila na ignor. Od kad je neko prokomentario sam, mislim, da li Janjuš ili Mensur su zezali kao... Mnogo njih dvoje kao su upućeni jedno na drugo. I u kući njih dvoje su večito zajedno. Što meni je totalno okej, ne mora da znači, ali kad si već tako pametna, sad te ja preslišam. Da. Ja kaže, da. Ja kažem, Lakiću, ništa, sačekam se, završi sastanak. Ja kažem, sad, kaže, brate, među nama, ko je taj kog bi nominovao? Ne, neću, započinjem temu. Kažem, ja ću. I onda sam počela od njih Lakić i ona kao, znaš ja, ja kažem, slušaj, devojko, otkad te pet muškaraca branilo od žena, jer se kurčiš, izigraš bolesnu majmunicu, ti si kao ovdje neka prefina ultra top pička, ti ja sad objasnim tebi. Pa se kurčiš i kako sam ono rekla, neko je tu rekao, Janjuš, kao malo si nadobudna, ne ša, malo si nadobudna, ja kažem, ne malo nego mnogo. A onda sam rekla, a te pitam ja, odakle tebi muda da ti sa mnom pričaš tako i da ti mene objašnjavaš da ja treba da aktiviram neku šta si gledalac. Pa ne, nije, znaš, pa kažem, ne, da čujem odnos tebe i Laketića, što ja njega zovem Laketić. Ne, ja sam šakirana, ja kažem, prvo odakle se zbog naglaska da bi znala. Odakle? Iz Kragujevca. Dobro. Kažem, Kragujevac ili okolina, samo da budem jedan kroz jedan, sigurno da ne pogrešim. Okolina. Ona pocrvenjala kao jarac. Okolina, pa šta? Kažem, ti šatro pevačica držiš kod ta od CMP3. Jao, nečem, jao, visok ton, nizak ton, slušam te, kenjaš sat i po vremena, držiš na MP3, niko ne skuču muzik. A znaš što ona meni rekla posle toga? Ti si meni došla i rekla da je MP3 bio juče kod nje, dan pre kod nje. Ja i ova nismo ni jednom poslušala. Ja sam dogodila s Janjušem, da, ona mi otima vamo i ulazi u kuću odabranih da zna da ne mogu da uđem i opet ga drži. Ja kažem, jesi ga držala, jesi slušala juče? Ona mi ćuti. I kao, znaš, kao terme, kao odlazi. A znaš što je uradila? Uzela MP3 pa je odšla u kupatilo da ne može niko da uđe. Pričali da je pokvaren ovde zbog toga, pa šta sam ja cipiripa? A onda je došao Samir vođa, on sme da uđe. Samir je meni dao na kraju. Pet puta je došao, pita, daj bre Milana, kažem, druže, meni ide ova Ćana, dum, dum, trtadu, dum, dum, ja kažem, ali ima neki pevač da mi kaže kad se ovde počinje da se krešti. A onda je ona, točno vidiš, iskompleksirana, jer pevači uvek se najviše useru na ovim nastupima. Pa naravno, da, naravno, da se ne izblamiraju. Mislim, pevači ovi, što hoće da budu pevači. E, onda sam juče napičila, ali sve kulturno. Ja kažem, ništa tebi ružno nisam rekla. Ću ti kažem ja sve. Ti ćeš meni pričaš o Miki. Burazeru, imaš godina koliko ima moj sin. I uvatila si se za Miku ko mutav za telefon, objasni Lakić. A Lakić je popizdeo što posle nastupa svi su nekog pitali je kako si prošao, je bio ti okej nastup ili nije, a ona Lakića nije pitala. Nešto ga izbjegavao. Pa tačno zbog toga. I onda je pravdala sve vreme Lakića kako on ima ženu i dete i ostalo. I kažem, a s tim si zaboravila da kažeš da ti imaš dečke iz Hrvatske i nisi nijednom trenutku pominjala svoju vezu. Ona je samo na početku prvih par dana, to sam ja isto razmišljala. A uopšte ne spominje, da. Par dana je samo pominjala dečko, ovo ona. Znači, par dana. Ona je toliko neprirodna, znači, ona ti ovako, ne bi sela u životu. Ja tačno gledam njene pokrete. Ona tačno ima isprogramiran svaki pokret. Kako ja to ne volim. Sve. Ja fraz dobijem na to. Tačno, vratim, ja vidim kako ona sedi, brate, kad sede na stoli. Ona je bila jedna od komentatora kad Janela je rekla da ja sedim na bazenu s raširenim nogama i lovim frajere. Ona je bila jedna od komentatora. Ja sedim ovako i kući i napolju. Pa da, da, kao, znaš. Ma ne, brata. Neko od muškaraca prvo kupaćem, nisam sedela ovako, sedim u šorcu, ali ne znam stvarno kako treba sedi. Druže, da si sedela, brate. Sve i da si sedela, pa ne možeš ti ovde, brate, razmišljati, mislim, ne možeš, neko može, brate. Ja o svakom pokretu ovde da razmišljam, ne podam i napad. Ne o svakom, nego neću ni o jednom da razmišljam, ne. Ne, ovde ti je... A one neka gledaju svoja posla. Pazi, ja sam sedela sa Đedovićem na prozoru jedno jutro, baš ovako je bilo sunce.
ja uvatila, pošto nema više depilacije, brijem se, jer su mi rekli ovi da kupi brijač i to ti je to, jer nećeš nikad stići na depilaciju. To sam pokušala i Teodori da objasnim, tako su mi rekli, zna se ko. I urasla mi dlaka i ja ladno, brate, zavrnula šorci i cedim tamo dlaku. I djedovi, skupaj te noge! Ja brže skupim noge, on kada, debilčino, sediš ispred kamere. I ono, stvarno, ova kamera... Imaš tamo? Da. Tačno zoomira na mene koja čupam preprve. Kažem djedoviću, pa ne mogu ja, druže, da razmišljam 0.24 u kameru i ti poću. Ja volim prirodnije kraja. Tako, nego ona uštogljena, brate. Ja kad vidim one klipove kad nam puste po onim krevetima kako sedimo i u kojim pozama, ja padnem u nesnost. Onako svi jedni preko drugih u gusenice. Znaš kako je meni na nastupu novinar rekao, pa mi je rekao i pre toga, kad su intervjuisali. Jao, kao Milena, mnogo lepše izgledaš uživo nego na kamerama. Na kamerama izgledam drugačije. I ovaj kaže, molim te, šminkaj se. A onda mi je drugi novinar tokom nastupa, kad su komentarisali isto to rekao, mogla bi malo više da se šminkaj. To sam čula i to sam, znaš što sam rekla njemu? Rekao, brate, šta će meni, ja kažu, ne kažu. Ja, da, jes. Ne zavisi. I nekom sam rekla, ja ne znam što su to tebi rekli, brate. Zato što ja znam, ja i napolju dok sam bila, ja na kamerama sebi izgledam kao tetka iz Male muštanice, jer kad te našminkaju onim teškim puderom scenskim, izgledam, brate, stvarno starije i ne voli me kamera. A uživo ja sama sebi kad se vidim stvarno ne izgledam tako, na nekim YouTube ono, snimcima, druže, izgledam stvarno kao da imam 58 godina. Ne, za meni si. Jer moje lice neće tu tešku šminku. Drugo je za vas mlade, kad te ono, našminka profi, meni ono upadne u bore. A jest. I kad se nasmejam ovdje imam milion crta, baš izgledam ko kreter. I on je meni rekao još dok su mene djedoviće ispred dole intervjuisali, kaže, molim te, kao, obrati malo pažnju, kaže, baš si lepa žena za te godine, kaže, jebote, na svim klipovima izgledaš šminka. Ja, brate, ne znam što to. To sam odmah rekla, brate, kad sam čula da su ti rekli. Znači, istog momenta. I znam, dušica ti je na toku prokomentarisala po zonu, ona je uvek sređena ovako, kao, iako nije, kao... Znači, tačno sećam toga. Nije mi jasno to, brate. Ti imaš čisto lice, taman ten. A dobro, možda stvarno na kamerama, eto, to izgleda. Ne znam, ja na kamerima stvarno izgledam lošije mnogo nego u prirodi, no 40%. Ko recimo, ti si izgledala na nastupu skroz fit. Da, to smo svi rekli. Ja ne znam kako. Odlično si izgledala. U, fit si izgledala na škapu. Neko izgleda dobro na kamerama i bolje, neko izgleda gore. Ja ne znam, isto si rekla, ja sam se frapirala, brate. Još ja imam bila u beloj haljini, imam kao kamera te ugoji, druži, ja stvarno ne znam kako. Kako izgledaš, brate? Jedva čekam da nisam. Kao da si ono, u treningu, brate. Ja ne znam kako to, majke. Tamara, ova žena, bre, što je džuska. Tamara, ali ona Tamara, da. Ona žena ima dupe 3 broja manje na kameri u odnosu na uživo. Znaš, kad obuče pantalone, stvarno ima zadnjicu, jebi ga. A na kameri uopšte nije izgleda tako. Da, da. Ne znam, nisam ne provala. I onda smo se dotakli tih tema i onda ona sa mnom krenula to kao digla obrov, kažem, slobodno možeš spustiš obrov i pričaš normalno ako hoćeš, ako ne. Ova? Da. Rekao, ovaj, to ćemo onda za crnim stolom pre 50 ljudi, ti ja objasnim. Ja sam mislila da ti nju gotiviš. Kumana, ti bi baš mogla mala smika u me. Da, da. Šta tebe boli kurac? I još je kaže, ja sam mislila da si ti duhovita, kako ti je rekla? Da, kaže, ja sam mislila da si ti društveni, duhovita i da sve može da se kaže. Ja kažem, ja jesam i meni stvarno može da se kaže i kad ti ne odgovara. Ne može svako da ti kaže. I kad nešto misliš, ona je Milena, to nije okej. Naravno, svako može da mi kaže šta.